Dragi moji gledaoci, još jedna dobra vest. Napokon mi je stigao Urus. Čekaj da pokažem sliku da je u garage. Mislim, nešto sam ga slikao s otvorenim vratima, ali dobro. Gledaj. Stilu! Evo ga, BG na vodi. Urus Performante. Vidi ga kakav je besan. Ljudi, cijelo je karbonu. Vidjet ćete klip za Vlogmas. Znači, boleština. Mislim, stvarno mi zvala boleština. Evo, kada ću, čekaj, eto malo preview neki ono ranije. Gledaj zadnju kolo, gledaj. Jo, karbon! Joj, bre, šta je ovo, dragi moji, bre, gledaj. Ček. Karbon! What the fuck? Ajmo aplauza. Ko želi čestita, neka čestita.